zovem se Marija Zlokolica i Žablja sam. Povrtlarstvom smo počeli prvo da se bavimo iz neke hobi varijante od 2002. godine, a ovako intenzivno od neke 2008. godine i krenuli smo sa paradajzom i krastavcima, pa to se polako širilo, ali opet smo najviše ostali bazirani na paradajzu i na krastavcima i na ljutim paprikama. To je jedan veoma krupan paradajz, veoma ukusan paradajz sa mekom kožicom i kada se preseče unutra, on liči, bude onako kao roza, kao pink paradajzovi koje naše mušterije u zadnje vreme prilično traže. E sad, on je siguran sam, evo bar kad ga presečemo vidimo da izgleda sočan, ukusan i izuzetan za ishranu pre svega. Jeste, on je baš ukusan za salate. Ja od njega pravim i neke salate koje flaširam, konzerviram. Znači, meso mu je veoma ukusno, ima dosta soka. Malčice mi je kiselkast, ja ga volim takvog. Uglavnom, dobija kao za prodaju 5+. Miroslav Daraš, mesto Hrtkovci. Prošle godine je bio isto u probi i tražio sam ga i ove godine da ga odradimo još jednom, da vidimo, da utvrdimo gradivo. Međutim, jako se isto dobro pokazao. Ima i ukus i presek jako dobar. Ja sam ga isto radio ove godine na špaliru, na podizanje. Znači, po meni je u nekom momentu bio čak i otporniji nego ovi ostali paradajzi. Naprimjer, Beroso je prošle godine bio mnogo zeleniji i mnogo jači, ali ove godine je bio dosta otporan na tu temperaturu. Radili smo jedan deo u nekom špaliru, ali taj špalir treba stvarno da bude onako baš jak, pošto je ovo jako robusna biljka, daje jako puno prinosa, pa možda dođe da nam se isprevrće taj špalir, pa da opet bude dole na zemlji, ali je stvarno velik prinos, treba ga podići na špalir. Mi smo radili ovaj put sa nekim žicama i stubovima, međutim i stubovi treba da budu baš ozbiljni. Pošto kažem, on je jako robusna biljka, jako puno daje ploda i mora da ima dobar oslonac da bi mogao da izdrži i onda će vam ostati paradajz zdrav. A ovako dole kad je na zemlji bude dosta plodova koji propadne. Naravno, zato što, opet ponavljam, i ti paradajzi, i ambra, i beroso imaju jarko crvenu boju. Spram nekih tih klasičnih ležaka koji imaju, možda imaju za nijansu i malo veći rod, mislim, neću sad da ocenjujem druge semenske kuće, ali on ima i tu jarku boju, prodajnu boju, što je najbitnije, i može da se proda čak kao plastenički paradajz. Dugo smo zajedno, mislim da neću preterati, ali nekih 15 godina smo zajedno. Što se tiče njihove pomoći, razmenjujemo iskustva, naravno, mi kao proizvođači i oni kao semenska kuća. Jer da je nema saradnje, ne bi ni došli do nekih rezultata. Ja sa Holland Angrom radim dosta dugo, iskreno rečeno ne znam, ali svake godine smo imali neki njihov proizvod. Uglavnom je to bio paradajz, kažem gardel, pa tako proteže se to i preko krastavaca. Džubok salatu radimo već godinama, ne znam koliko dugo. Berozo je otporan na TSV, inače virus, zato se i predlaže da se radi. Mnogo manje ima problema normalno sa bolestima. Ta proizvodnja koju vi gledate sad ovde, koju ćete gledati, primenjuje se svuda u svetu već dugih godina. Kod nas je još uvek novo. Znači, jako malo proizvođača tako proizvodi paradajz. To su paradajzi koji su podignuti, znači, na špalir. Nisu vezani kanapima, nego su vezani žicama.
Tako da je mnogo lakše raditi i brže se radi. Plodovima ostaju i kad je toplo jako, kao što vidite na primjer na plodovima, da nema nigde ožegotina, da nema nigde da je sagoreo, znači biljka pokriva svoje plodove kako treba, tako da imate takav plod normalno da je komercijalan i da može da se proda.